Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan, našem daru rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo i srećan nam bio, živeo, živeo i srećan nam bio. Živeo! Čestitam daru 7. rođen dan. Hvala za sve što činite za nas i za kulturu. 7 godina već. Srećan rođen dan! Moje ime je Jovana Vukadinović i tokom studija u Beogradu bila sam član izuzetne organizacije Društva za akademski razvoj. Želim vam još puno uspešnih godina i srećan 7. rođendan. Pozdrav, moje ime je Andrijana i ovom prilikom želim da čestitam Društvu za akademski razvoj 7. rođendan, njegovim osnivačima i članovima, da poželim puno sreće u daljem radu, puno novih partnerstava i uspešnih akcija, i novih ljudi koji će te inspirisati svojim radom kao što ste mene. Želim vam još mnogo srećnih i uspešnih akademskih godina. Dragi darovci, srećan vam vaš 7. rođendan. Mnogi od vas u udruženju poznajem lično, neke sam upoznala samo preko interneta i znam koliko ste kvalitetni i veliki ljudi. Takođe, ovom prilikom bih vam poželela da se ne zaustavite na trenutnom uspehu, već da nastavite da stremite ka još većim visinama. Još jednom srećan rođendan i puno vas grelim. Srećan rođendan, dragi darovci, čuvari tradicije i kulturne baštine. Ostanite kod kuće, čuvajte zdravlje. Neophodni ste budućim pokolenjima da im pričate o njihovim korenima. Živeli! Drago naše društvo za akademski razvoj, srećan rođendan. Hvala vam što svih ovih godina nalazite način da učimo o zaboravljenim mestima, ljudima i događajima i da ponovo oživljavamo srpsku istoriju i tradiciju. Želim vam da budete još bolji nego što jeste i da se iznova i iznova razvijate i da imate što više vaših viteza od kulture. Srećan rođendan! Pozdrav darovci i srećan rođendan! Sve čestitke i u moje ime i u ime udruženja 3D World od Ugripa, tako poznatije. Želim vam da nastavite tako kako ste do sad radili, da upoznajete ljude sa kulturom, da upoznajete ljude sa istorijom, a ono što je najvažnije da upoznajete ljude jedne sa drugima. Uživajte. Pozdrav! Društvo za akademski razvoj je jedna svetla tačka na kulturnoj mapi Srbije. Pre 7 godina počeli ste da dajete kulturu na dar i imao sam prilike da učestvujem na vašem konkursu, pobedim, a zatim sledeće godine i da budem deo žirija. Nastavite da darujete da bi bili darovani i da bi bili srećni. Srećan vam rođendan i pozdrav iz Niša! Muzej afričke umetnosti podržava omladinske inicijative i nije bilo slučajno što je upravo naš muzej bio jedan od prvih koji je podržao inicijativu Društva za akademski razvoj kultura na dar. U svoje lično ime i u ime muzeja o kome radim, želim vam da još dugo trajete i da imate inicijative koje će biti podržane i primećene, ali koje će činiti srećnim pre svega vas, a onda i one kojima su namenjeni. Srećan rođendan, ili kako se na jeziku Svahili, koji može da se nauči u muzeju, kaže Heri Jaku Zaliwa. Ostanite nam zdravo. Pozdrav! Nije lako započeti projekat i održavati ga duži niz godina. To je posao za istrajne, vredne i hrabre ljude. Portal Mladi je uz ekipu Društva za akademski razvoj od samog početka i ovom porukom im želimo još mnogo uspešnih projekata u godinama koje dolaze. Srećan vam 7. rođendan! U vremenima velikih kriza bolje nego ikada razumemo koliko znači solidarnost. Dar nas uči da budemo bolji i pokazuje nam da nismo sami. Zato dar jeste jedno moguće i dobro rešenje. Mojim dragim prijateljima iz Društva za akademski razvoj želim da čestitam 7. rođendan i da nastave svoju divnu i plemenitu misiju podrške srpskoj kulturi
koju su svih ovih godina tako veličanstveno radili. Pozdravljam sve i nadam se da ćemo se još mnogo godina gledati na ovom zadatku. Dragi prijatelji, borci za očuvanje kulture ove naše lepe Srbije, želim vam sve najlepše povodom vašeg rođendana. Želim da dalje uspešno vodite vašu borbu, za koju znam da nije laka, za očuvanje naše kulture, jer se na kraju uvek ispostavi da kultura ono što je najbitnije u ovom našem biticanju. Pozdrav iz Muzeja naivne umetnosti Lijanu Mišida, kuće koja čuva dela jednog od najznačajnijih naivaca celog sveta. Kulturno i identitetsko nasleđe predstavlja neobnovljiv i nepresušan resurs. Stoga dragim prijateljima iz Društva za akademski razvoj želim srećnu 7. godišnicu uspešnog delovanja i postojanja sa željom da i u narednim godinama istajno rade na očuvanju, prezentaciji i promociji našeg kulturnog nasleđa. Veliki pozdrav i srećan 7. rođendan i od mene i od nje. Ćao drugari! Imam samo 30 sekundi vremena da vam poželim srećan rođendan, da vam se zahvalim na brizi o kulturi i mladima i da vam poželim još toliko puno svećica da ne mogu da stanu ni na najveću tortu. Kako bi postali pametniji, obrazovaniji, emancipovani, potrebno je da se kulturno uzdignemo, a to svakako nećemo postići gledanjem realitija i raznih show programa sličnog sadržaja. Potrebno je da se vratimo na kurs sa kojeg smo odavno zalutali. Kurs na koji će nas ponovo navesti brod pod imenom Kultura na dar, koji hrabro prkosi olujama današnjeg društva. Hvala što žuvate od zaborava našu istoriju i što pomažete onima kojima je to najpotrebnije. Srećan rođendan našoj kulturi na dar. Epa drugari iz Društva za akademski razvoj, srećan vam rođendan, nastavite tamo gde ste stali, borite se za vrednosti koje propagirate i drago mi što sam bio deo vašeg programa koji se bavio time da mlade nekako nauči o tome šta je korupcija, kako se boriti protiv nje i da shvate kolika je to pošast u društvu. Još jednom, srećan vam rođendan i samo nastavite hrabro i još jače. Sve najbolje. U životu sam uradila mnogo projekata, ali dar je definitivno jedan od najlepših. Njega su stvorili najkreativniji ljudi koje poznaje i uvek meni najdraži. Društvo za akademski razvoj je okupilo ono najlepše od naše omladine. Nadam se da će nastaviti tako da radi i da ćemo još mnogo postići na raznim poljima, kako kulture, tako filantropije i svim drugim poljima, onim najvažnijim za razvoj jednog društva. Svim članovima društva želim mnogo uspeha, pre svega u daru, a onda i u njihovom privatnom životu. Žao mi što ne mogu više da se posvetim i vremena da provedem, ali neke okolnosti su se promenile. Međutim, dar će uvek biti najvažniji deo mog srca. Dragi darovci, želeo bih da vam čestitam 7. rođendan. 7 godina nije malo i hvala vam što održavate vatru u Društvu za akademski razvoj. Milane, hvala za ovu ideju i za iniciranje da se svi javimo. Želim vam puno uspešnih projekata i dar ne samo što pomaže zajednici i skreće pažnju na važne teme, već ono što najvažnije jeste to sticanje dragocenog iskustva za lični razvoj i za usavršavanje koje će vam kasnije pomoći u vašoj karijeri. Sve najbolje, srećan rođendan, ćao! Dragi prijatelji, dragi saradnici, dragi darovci, hvala vam na predivnim čestitkama. Hvala vam na predivnim željama. Hvala vam na ukazanom poverenju. Obećavamo vam da se ovde nećemo zaustaviti. Obećavamo vam da se akcija Vitezova nastavlja. Obećavamo vam da vas nećemo izneveriti. Mi smo tu zbog vas. Mi smo tu zbog vas. Mi smo tu zbog vas. Vaše društvo za akademski razvoj. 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 Društvo za akademski razvoj. Are we good? Yes. Cheers. So I am going to attempt to say something today. And I do not speak Serbian, just in case. I'm sure you're going to be able to tell. But are you ready? It is društvo za
Akademski razvoj.